mamy teraz jest z noskami w domu. Koniec tego dojdę. Na znak się bije. Gotów! Pobedio je broj 12. Ovaj suga se.
vidite rade. Mislim u klub. Gotovo! Nećeš mišao. A šta, može da se vuče? A to ono šta radi? Ti ostaješ, Vi se spremite, moj odmah. Čekajte znak. Ali ovaj ti veći raspravo. Sve znam, prede. Vi se uprite s tog. Maleca kamen kolo bar. Prvi pao. Jeste, jeste. Na znak.
Gori ga bre. Opa, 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 ble. Noga, noga, dola, tiš. Aj, pijeno. Da bi bilo real mene. Jer nije ovo pisao. Ja dok se ne učim ko ti. On se ne učio. Ne. Ništa nema opuštanja. Ne mogu pušati drzga čvrsto. On... Prvi pao. Morali on neki obori. Ajde, to, još mogu napred. Ljudi ga mogu mene. Ajde, Nešo. Nešo. Ajde, ajde, ajde. Sad ću majke. Pušti ga kad pouče, ti ga pušti. I to što kažeš. Redom od tije koji su izgubili. Čekaj, brate! Ovo će teže malo da vrniš. Odgledaj, došli kod mene. Nema veze, važno da se obiđe na grodu. Boli mu ga. To, ej! Ti kurac! Ale ma, ale ma ruke! Ej! Ti da si strašena, ti bilo za ovo. Ti si spala? Miko, to Miko, sad. Sad ću padne, ovdje, koliki čovjek, sad ti ja učinu. Ne možeš se stoji, je, maj. Ajde, Ne! Ajde, man, čo, ajde, man! Šmuljo, loše si stanuo, loše! Šmuljo, lepo stani s nogu. Ova bara mu se A nemaj da lomite ruke, vučite se. A ovo da se vuče. Kontra, djene. Eto. I obaraj na tamo. Dušan.
staneš još. Daj se tale! Eto Milane, aj sad! Idi tamo! Idi tamo! To ti laži. To, sad Milano staje. Ja i ti! Vidimo ko ti! Moje glavi! Ajde sad! Ajde sad! Pa vidim to u ajde, pa se nozi. E, sad će da vidimo ko je veo, ko je veo. Priprema. Opa, to Milane. Bravo Milane. Milane, ostaješ, čekaj sad. A Mikic, a da.